News. Zdravo si moja Smilica. Zdravo si moja Smilica. Zdravo si moja Smilica. Mnogo mi je drago što si ti ovde danas došla da nas posetiš na IDJ-u. Interesuje me kako si generalno, šta radiš i kako provodiš ovo lepo vreme. Pa ja sam sjajno i meni je veoma drago što sam ja ovde sa vama. Pa ništa, evo, provodim ove lepe dane dok mogu ovaj raspust da iskoristim što više i što bolje i tako. Kada si odlučila da počneš da se baviš YouTube-om i kako je sve počelo? Pa ja sam počela da se bavim YouTube-om 2015. godine u avgustu. Gledala sam mnoge strane YouTuberke kao što su Bethany Mota, My Life is Eva i one su me baš inspirisala. Ja sam kao mala, na primjer, ne znam, imala sam koliko, 5-6 godina, uzmem onaj mali fotoaparat, stavim ga na veš mašinu i snimam nešto, pričam sama sa sobom i snimam se i prosto sam... Nekako osjetila, od malena sam za kameru. Da li imaš prijatelje među youtuberima? Drugarica, onako YouTube drugarica sam i Milan Antonović i Katarina Bugarin. I sa njima sam počela da radim te kao saradnje i prosto ljudi su nas zapamtili kao Mikalicu, pošto smo sklopili naše imenu, jedno ime i prosto smo se sve uzdigle tako. Takođe, sarađivala sam i sa mnogim drugim youtuberima, bilo je tu, sa puno njih se slažem i stvarno, drago mi je što sam se preko YouTube-a upoznala sa nekim ljudima, zato što su mi svi onako dragi. A koji su tvoji omiljeni klipovi na tvom YouTube kanalu? Najomiljeniji skeč mi je Kako preživjeti brata i sestru broj 1. Meni su brat i sestra što se tiče skečeva veoma velika inspiracija, jer, na primjer, mom bratu padne jedna ideja, onako luda ideja, meni padne neka ideja sestri i onda mi sve to sklopimo jedno i svi zajedno snimimo video i taj video bude ekstra. Znam da moji pratioci obožavaju mog brata i sestru i stalno ih traže. Mi je mnogo drago što se ljudi gledaju na mene i trudim se što bolje stvari da prikazujem na svom kanalu, jer znam da dosta utičem na moje pratioce, posebno zato što su mlađi, uglavnom i mlađi prate i trudim se stvarno da budem dobar primer. Kritike prihvatam i trudim se da se poboljšam, da budem što bolja. Volim kada me podrže. Hejt, toliko ne gledam to. Vidim hejt, obrišem i kao da nije bilo. Ne znam, pre 2-3 mjeseca snimila cover, pošto se bavim dosta dugo pevanjem. Pevam u etno ansamblu 5 godina i, na primjer, neka želja mi bila da snimim neku tu etno pesmu i jednog dana da objavim, ali to će valjda uskoro da se desi. Si ikada razmišljala o tome da se baš baviš pevanjem, kao isključivo pevanjem? Jesam, zato što kao mala završila sam i osnovnu muzičku školu i pevam u tom etno ansamblu i zaista i od malena, i bila sam i jedan talentu, zaista nekako od malena kad me pitaju šta će da budeš, bit ću pevačica. Tako da volila bih da se bavim pevanjem, ali ne znam kada će to biti, za sad mi je ovaj YouTube super. Mnogo mi je drago što smo se ispričale danas i ja ti želim puno, puno sreće u nastavku tvoje YouTube karijere i da ja to snimiš neku pesmu. Hvala, takođe.